sladoled usred zime, moguće je, zamrznuto voće iz naše bašte, ćemo da stavimo, u ovom slučaju breskve, dodat ćemo, možemo dodamo mlijeko, možemo običan jogurt, mi ćemo u ovom slučaju dodamo grčki jogurt, i pošto je onako malo kiselkast, nećemo dodavati šećer, nema potrebe, imamo domaći livatski med, dodat ćemo neke dobre dve kašike, i sad ćemo mi to u našem blenderu da lepo izblendiramo. Gotov je za čas. E, sad ću vam pokažem, vidite kako bude čvrst, zato što je voće zamrznuto, kao pravi sladoled. I prespemo. Sad ćemo to isto da uradimo i sa kupinama. Samo što ćemo tamo da dodamo malo i banane. I evo, poslastica, sladoled je gotov. Prijatno!